Bačkom Monoštoru, selu na 7 Dunava, kako meštani vole da kažu, porodica Periškić više od pola veka bavi se pčelarstvom. Deda Iva je još davne 1946. godine uplovio u te vode, a onda su ga generacije sledile. Danas njegov unuk Ivica sa suprugom Anicom zanat ponosno neguje i neretko se podsjećaju šta se u pčelarskoj praksi promenilo za ovo vreme, a šta je pak ostalo isto. Rad je ostao isti, znači da se puno mora raditi, a način seobe je postao drugčiji. Znači prije su seljili sa konjima, nisu mogli tako daleko. Bilo je puno teže, fizički teže. Znači da se sve te košnice tovaru, da li u kola, pa u voz, pa pretovara. Dok sad je sve na kamionu, ono bukvalno pali se i vozi. Deo tradicije ovdašnjih pčelara je i rad sa takozvanim košnicama monoštorkama. Manjih su dimenzija i imamo najzer košnice koja je dosta mala ili kunšer. Košnica koju radimo sa, mi kažemo, klištima, to jest ovako su rame postavljene. Ne ovako, kao što su većina, nego ovako. Naši vredni i posvećeni domaćini najveći deo posla obavljaju sami. I kad krene vreme za seljenje košnica, imaju pune ruke posla. Prvo dolazi uljana repica, selimo na uljanu repicu. Posle bagremova paša, livacka, lipova, zatim smo zadnje u šumi budemo, gde dobijemo šumski med, tako da imamo raznovrsni. Najdalje stižemo do Homolja, znači blizu Žagubice, a isto tako idemo i u Srem na lipu. Puno toga znači treba poneti, od hrane, odeće, obuće, tako i oprema, ako ćemo vrcati šta je sve potrebno ili šta ćemo raditi, sve se mora poneti. A ako odemo dalje na Homolje, na primjer, onda smo tamo 4-5 dana, zavisi po potrebi, uradimo sve šta je potrebno i vraćamo se kući. Spavamo u kamionu, znači tu napred imamo ležaj i tu se spava. Da bi znanje i iskustvo preneli i na naredne generacije, započeli su sa praksom koju bi i drugi trebalo da preslikaju. U svom domaćinstvu otvorili su vrata pčelarske učionice, gde se najmlađi znatiželjni meštani njihovog sela edukuju. Krenulo je prije 3 godine i ima tu 25 do 30 polaznika, od 5 godina pa do 8. razreda. Imaju bluze sa šeširima i rukavice koje smo dobili preko projekata. Pomažući sa ovakvim nekim šemama, objašnjavajući im tamo na šemi, ali najčešće volim ovako njim čelu pokazati, pa malo pokazati kako ona leti, pa kako ona se bocka, pa ostale stvari, samim tim razvoj čele i na kraju ove naše proizvode koje imamo u ormaru kao finalni deo te naše priče. Često se postavlja pitanje, a zašto ti to radiš? Pa jel ti imaš tu interesa, jel ti imaš tu novaca? Pa jel sve moramo iz novaca raditi iz interesa? Ja smatram da je u našim djecima naša budućnost, to su naši važni interesi. Otal će biti budućnosti, otal će možda biti naših pčelara koji će nas zamijeniti, a dobiti naše to znanje, jel moramo znanje mi prinijeti na nekoga, ili smo i mi to znanje nekoga dobili, ili smo stekli usput radeći pčelom. Sjajna praksa sa mališanima pokrenula je njihovu priču u još jednom smeru, razvijanju apiturizma, te se njihove proizvodi najčešće prodaju upravo na kućnom pragu. Dolaze nam turisti, imamo udruženje Poduna u selu, imamo još i druge zanate gdje ti turisti odlaze. Na primjer, dica dođu ujutro, posete naš Čamđiju, Kovača i onda poslije toga odu na ručak, na igralište i naveče se vraćaju kući. Uglavnom su to jednodnevni izleti. Znači, prije smo išli na sajmove, posećivali, postalo je to mukotrpno, znači 4-5 dana biti tamo, spavati na svakakom vremenu. Sad više oni dolaze kod nas kući. Na taj način plasiramo nekako svoj med. Fair odnos sa kupcima i visok kvalitet proizvoda od koga se ne odstupa, najbolje je reklama, kažu Periškić. Zato nemaju nameru da bilo šta menjaju. Rade vredno i stečeno znanje nesebično prenose drugima.